da si ti rođena kad smo bili sretni. Kad sam mislio da je napokon došlo naše vrijeme i da je sve kako treba. Kad bi bar sve mogla biti kao prije. Da ti i mama iziđete iz bolnice i da vas sve lipo dočekamo. Objasnite šta se točno dogodilo i zašto je krenulo krivo između mene i tvoje matere, ali ja bi jako volio da smo mi opet zajedno. Ali sad se moramo osloniti na dokaze. A dokaza nema. A ja njoj više ne mogu slipo vjerovat, Narić, ne više. I kad bi mi samo dala jedan dokaz, sve bi moglo biti kaprije. Jakove. Vjeruj mi, molim te. Ara, volim te. Ali više ti ne vjerujem. Jakove. Hoću se ti otići, oprosti od žene koju voliš. Hajde. Hajde, vrijeme je da krenu, ne? Budalo jedna. Žena ti leži u zatvoru jer se pokušala spasiti od onog gada. Tila ti je dokaza da je nevina, ti si okrenio leđa. Hajde, molim te, daj, nećemo sad oto. Skužaj. Pukni ja bi da ti nisam reka. Inko, Lara mi je lagala da je bolesna. Kako bi je mogla to oprostiti? Aj, reci mi, molim te, kako? Čekaj, si ti zbilja toliki kreten da još ne možeš zbrojiti 2 i 2. Mislila je da je bolesna, čoviće Boži, ona je manijak uvirija u to. Da je Lejla sad budna, ona bi ti bila potvrdila isto. Cijeli svit je virova Lari, svi osim tebe. Šta ti to govori? Radi šta hoćeš, ne zanima me. Ja si ti svoje reka, slobodno idi i glumataj tamo s onom. Anon, ako ćeš se tako osjećat kao čovjek. Znala sam da ćeš doći. Znala sam. Naravno ću mi moći ovaj kada oprostiti. Ja tebi. Ja sam tebe povridila. Ne. Ne, Lara.
Ja sam taj koji je cijelo ovo vrijeme bio slijep. Ja sam taj koji je cijelo ovo vrijeme živio tamo. I izmučio sam i tebe i sebe, ti nisam vjerovao. I molim te, oprosti mi zbog toga. Molim te. Ne vjeruješ. Je li moguće da mi vjeruješ? Ja ne mogu živjeti bez tebe. Lara. Znam da nije vrijeme od posjeta. Ne razumiješ, ja moram neko vrijeme otići iz Splita. A ti ćeš? Vratit ću se brzo, obećajem ti. Aj, molim te, čekaj me i vratit ću se, jel se sjećaš toga? Reci mi, di ideš? Di ideš? Bolje da ne znaš. Evo, molim te. Ajde, čekaj me. Volim te. Ja tebe volim. Volim te. To je sve što treba znat. Sad molim te, čekaj me. Nemoj. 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 Nemoj.